počela je akcija pojačane kontrole saobraćaja usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Ova akcija će biti sprovedena u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope, Rotpol saopštio je MUP. Akciju sprovode pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije. U četvrtak će biti realizovan takozvani speed maraton, tokom kojeg će na svim najvažnijim putnim pravcima brzina biti merena neprekidno u trajanju od 24 časa.